došli na kanal. Danas vam snimam favorite proleća, zato što nisam snimala ni martovske, ni aprilske, ni majske favorite. Zaista sam imala puno posla, bile su mature i nisam imala kad da vas snimam. Zato sam sada rešila da sve to nekako skupim u jednu grupicu i da to budu favoriti za proleće, u stvari proizvodi koje sam ja najčešće koristila. E sad, moram da se ograničim odmah. Svi ovi proizvodi koje vam budem pokazivala, uglavnom svi proizvodi, su proizvodi koje ja lično koristim. Rešila sam na vaš zahtev da vam uradim posebne tematske videe, recimo palete koje koristim za šminkanje, kada šminkam profesionalno, pudere, korektore koje najčešće koristim, da tako lepo odvojim to po grupama i da vam to snimim. Zaista ste puno pisali za Atelier palete i rešila sam da vam snimim video, imam ih dosta, ne koristim ih baš sve, zato ću nekako napraviti tu seriju videa o proizvodima koje koristim kada se profesionalno bavim ovim poslom. Ovo su favoriti koje ja najčešće koristim lično, provuče se naravno tu neki proizvod koji je i u svrhu posla, ali su uglavnom to moji favoriti. Tako da mislim da to nije loša ideja i mislim da ćete se i vi složiti sa mnom, ali sam opet htela da se ogradim. Druga stvar, odmah ću da vam kažem da skuvate kafu, jer će ovaj video trajati dugo. Ovdje ispred sebe imam kutiju i hrpu proizvoda. Možda sam nešto zaboravila, možda nešto nisam. Uglavnom ići ću redom kako mi šta padne pod ruku, ja ću i o tome da vam pričam. Kada je preparativa u pitanju i proizvodi za negu tela, ja uglavnom koristim iste proizvode, eventualno umeđu vremenu nekad nešto promenim i ti proizvodi koje menjam naći će se i u potrošenim proizvodima od onoga što sam uspela da vam začuvam i što sam se setila, a da nisam bacila. Ja uglavnom koristim DAV proizvode. Da li je to kupka, dezodorans, neko za telo, meni je DAV zakon, pre svega zato što mi je koža suva, zato što mi je prijatno, hidrira kožu i da vam sad sve to ne bih dovlačila i skupatila, svi znate za DAV. Kada je lice u pitanju, ono što mi je uvek u kupatilu i uvek na polici je L'Oreal pena za čišćenje Sublime Fresh. Ovo je najbolja pena na svetu i ja definitivno sam shvatila da bez nje ne mogu, ne znam koje je pakovanje po redu, ali ovo je nešto što od srca preporučujem. Micelarnu vodu koju sam skoro probala i koju sam promenila jeste isto L'Orealova za normalnu i kombinovanu kožu i ovo je za osetljivu kožu. Međutim, ja sam njom nešto i nisam baš najzadovoljnija, ok je, jeste za osetljivu kožu, ne iritira mi lice, ali mislim da je Garnierova ili L'Orealova zelena ovakva mnogo, mnogo bolja. Salvatore Ferragamo, mislim da je ovo prvo izdanje parfema. Još u onom vlogu iz Beograda mnogi su me pitali za ovaj parfem. Nažalost, njega nema ovde i mnogo se teško dolazi kod njega. Ja nisam sigurna, mislim da ga ni na zvaničnom sajtu nema. Pisala sam o parfemima, on je naravno na prvom mestu i ostavit ću vam link ka vlogu i ka postu da pročitate ako vas interesuje. Salvatore Ferragamo su inače moji omiljeni parfemi. Volela bih recimo da imam novac pa da mogu nešto i od dizajnerskih stvari da priuštim sebi, ali nemam. Tako da ću se zadovoljiti parfemima. Četkice za šminkanje, ja sam ovdje odvojila samo jednu, a to je Sephorina 53 četkica. Ovo je najpraktičnija i najbolja četkica koju sam ja u životu probala i o njima sam pisala, međutim ova se definitivno izdvojila. Ovo je četkica koja je savršena apsolutno za sve. Da li je konturisanje lica, da li je senčenje lica, da li je jako konturisanje, blago senčenje lica, čak je odlična i za tečni puder, odlična je i za praškaste proizvode, vrlo praktična, vrlo laka za korišćenje, neverovatnog kvaliteta, vrlo lepo se pere. I najbolja stvar od svega što ima ovu zaštitu koja je najpametnija stvar koju sam ja videla. Ako vam je potrebna neka četkica, ja vam od srca preporučujem ovu Sephorinu 53, to je njihova pro linija. Puderi. Definitivno Too Faced Born This Way je puder koji je fantastičan. Ovo je puder bez ulja i ako ja trenutno imam normalnu kožu koja povremeno ide ka suvljoj, ovo je puder koji meni odgovara i koji bukvalno svakom odgovara. Ja još nisam naišla na nekog da mu nije odgovarao i da se loše ponašao, tako da je i on ušao u favorite. Dior Nude Air i
dalje stojim pri tome da njega kada nanesem na lice dobijem totalno drugačiji izgled. Međutim, sad za leto i nije najsjajniji, prosto kada je vrućina i kada se znojim zna da oksidira i da se skine. Ću ga čuvati za možda malo niže temperature. Max Factor Miracle Match, ovo je pudar koji koristim svaki dan i sa njim dobijam zdrav izgled, već ste videli u tutorialu i u, ja mislim da je to video Get Ready With Me, nisam sigurna, ali svakako ako ne želite težak puder i ako želite da izgledate zdravo i sveže, od srca vam predlažem evo i jedan drogerijski proizvod, a to je Max Factor Miracle Match. Kažemo kod Max Factora, Lipfinity, ovo je 016 broj. U prethodnom vlogu Kruševa za Katarinu humanitarna akcija, ja sam njega nosila. Tog dana ja ne znam ko me nije pitao za karmin koji imam na usnama. Imam ga i sada trenutno, ali bez sjaja. I posle videa sam dobila milion pitanja vezano za karmin koji imam na usnama. Još jednom ponavljam, ovo je Max Factor 016. Nema šanse da vam mrdne bukvalno 24 sata. Jedino što trebate da uradite jeste da hidrirate usne i da ih možda malo pilingujete da bi se bolje ponašao. Nije problem ni da preko dana nanosite i neki sjaj preko ili onaj sjaj koji ide uz Lipfinity karmine, ali je nijansa meni savršena. Još jedna stvar od Max Factora, to je Shimmer Excess senka, to je ona senka, krem senka ili senka u gelu. Ja sam ovo skoro pa potrošila. Ovo vam preporučujem od srca. Ja ovu senku nanosim svaki dan i svaki put kada je nanesem, ja ne znam ko me ne pita šta to imam na očima. Bukvalno ja koja sve radim četkicama, ja ovu senku nanosim i prstom, pogotovo ujutru kada žurim ili kada kasnim na posao ili kada imam obaveze, bukvalno samo malo razmažem, razblendam prstom i ja dobijam odličan make-up look, pogotovo ova bronzana nijansa, sad za leto je idealna, ovo je 25 bronz. Malo pre spominjala Max Factor puder, ono šta sa njim kombinujem jeste Art Deco. Ovo je Sun Protect zaštitni faktor 50. Ja mislim da je u Jasminu još uvijek ima akcija istog, samo zaštitni faktor 30, 50% sniženi su. Ovo je stvar ako recimo imate osjetljivo lice, ako ste osjetljivi na sunce, možete koristiti samo njega, možete i vlažnom četkicom. Ja ga uglavnom koristim za neko to blago fiksiranje i za konturiranje. Puder bez kog ja nikad nisam je Sephorin puder, više puta sam ih spominjala, ovo je nešto bez čega nikada nisam i za leto kad šminkam i sebe i druge ja koristim najviše ovu moka nijansu, to je broj 50. Ovo su jedni od kamenih pudera najboljih koje sam ja probala. Rumenilo koje sam najčešće koristila, koje trenutno imam na sebi, jeste iz Slick palete, ona limitirana kolekcija. Međutim, na sajtu Makeup Plaza možete naći ovakvu paletu rumenila sa istim nijansama. Posebno bih naglasila ove dve. Ovo je narančasta, onako lepa koralna nijansa i ovo je bež. Tamni ten, ovo su idealne kombinacije, pa kako neko ima svetli ten, kada se pomešaju ova bež i ova narančasto koralna, dobija se taman onako dozirano, dobija se taman onako kako treba. Još jedno rumenilo koje obožavam i koje mi je obavezno jeste Too Faced Peach Beach, ovo je popularno srce. Nemam ovo novo koje je izašlo, ali sigurno ću njega nabaviti, međutim, za sada mi je ovo sasvim dovoljno i sasvim sam zadovoljna sa ovim. Ovo jeste malo skuplje, ali verujem da ako koristite rumenila, ako volite taj sofisticirani izgled, ovo je nešto što se vrlo isplati i što će vam trajati, ne može da se potroši baš toliko brzo. Moram da vam spomenem i paletu rumenila od Elfa, koja izgleda ovako. Ja ih imam dve sa različitim nijansama, o njima ću o tom potom pričati kad budem radila tu seriju proizvoda, ali ako ste u mogućnosti da naručite, ovo je moja topla preporuka zato što su pre svega vrlo jeftini, oko 6 dolara je ova paleta, a drugo, kvalitet je zaista fantastičan. Ista stvar je i sa Cool bronzerom, takođe Elf, ovo je već viđeno kod mene na kanalu više puta, ali takođe i kada kupujem ja
Ovaj bronzer kupujem u zalihama, zato što je ovo najbolji bronzer koji sam ja ikad u životu svom probala. Krema koja me je kupila za sva vremena i koja me je oduševila jeste Nuxalens Detox krema. Kada smo bili na Nux promociji dobili smo ove kreme i dnevnu i noćnu. Međutim, moja preporuka vam je od srca ova noćna, ako možete da izvojite taj novac, negde oko 4000 dinara. Pakovanje je savršeno, neću sad da vam pričam o tome, zato što sam već pisala i o njima. Međutim, ovo je zaista krema koja radi, meni puno pomogla. Jako puno vodim računa o svom licu posle svega što mi se izdešavalo. Ovo je krema koja mi definitivno odgovara. I ako rešite da kupujete neke kreme, a ne možete da kupite i dnevnu i noćnu, moj savjet vam je uvek da se odlučite za onu koju ćete namazati pre spavanja. Da detaljno očistite lice, jer preko dana ćete svakako namazati kremu, ali ćete staviti puder, rumenilo, neku šminku, čak šta više, nećete biti odmorni i nećete biti mirni, da ta krema odradi posao onako kako treba da odradi. Ovo Nuxalens Detox ja zaista imam samo reči hvale. Znam da svi hvale ove kreme, svi, mislim na nas koji smo bili na promociji, ali zaista nema šta loše da se kaže. Kreme i jedna i druga su fantastična, samo što ja opet malo veći plus dajem ovoj Nuxalens Detox kremi. Kada je maskara u pitanju, ja ne odustajem od ove Evelyn Zlatne, 100. po redu, ja mislim, koju imam. I ove Sephorine The Mascara, tako se zove. Ovo je klasična četkica, a ja sam inače žena koja voli klasiku. Šalu na stranu, ovo je fantastična maskara, fantastičan kvalitet. Ja imam već nekih 2 meseca i nije se osušila, ostala je ista kao i prvog dana. Lepo izvuči trepavice, ne ulepi ih i onako trepavice dobiju baš prirodan, lep, pun izgled. Definitivno najbolji tečni mat karmini i najsplatljiviji karmini ikada jesu Sephorini Lip Stain. Dovoljno je da ih namažete u jednom sloju i vi ste mirni bukvalno celi dan, ako treba i celu noć. Ovo je klasična 01 crvena nijansa, moja najomiljenija. Ako me pratite na Instagramu, vidjet ćete da svaka druga fotografija je sa ovim crvenim karminom. A ovo drugo je nude varijanta, ovo je 05. Takođe, vrlo lepa nijansa za vas koji volite te prirodne tonove. Ne suše usne, vrlo su lagani i što je najbitnija stvar, neće vam mrdnuti nikada. Takođe, još jedan moj omiljeni Sephorin karmin. Ovo je Lip Balm. Ovo je najprijatniji karmin koji sam ja u svom životu probala. Bukvalno ga koristim kao labelo, non stop ga mackam. Nije bitno da li imam nešto na usnama ili ne. Ovo je nešto što nosim svud sa sobom i ne dam ga nikom. Ako želite neki karmin koji će vam negovati usne, gde ćete se prijatno osjećati, a pritom da ima punu pigmentaciju, to je definitivno Sephorin Rouge Balm. Ja sam inače neko ko mnogo voli brand Sephora, međutim nekada nisu svi proizvodi bili sjajni, naravno da i danas se dešava tako, ali uglavnom u zadnjih godinu i po dana šta god sam kupila od brenda Sephora, meni to zaista dopada i zaista su poradili na kvalitetu da to dostiže onako vrhunski profesionalni kvalitet šminke. Tu je novi Sephorin korektor. Nisam jedina koja hvali ovu stvar. Ako se bavite šminkanjem, ovo je moja topla preporuka da probate. Ako se ne bavite šminkanjem, a želite dobar korektor za vas, takođe moja preporuka. Neće da se uvuče. Najbolja stvar kod ovog korektora je zato što ima i moć posvetljivanja. Mali ima i veliku moć prekrivanja. Ako ste voleli ili ako ste probali Maybelline Fit Me, ovo je sličan njemu, ali puno puta bolji. Mnogo bolji korektor od većine high-end proizvoda i korektora koje sam probala. Još jedan korektor koji ja mnogo volim jeste Maybelline Instant Anti-Age. Ako imate nekog u Švajcarskoj, Nemačkoj ili po inostranstvu, Nemačka, Švajcarska, Austrija, gde god da je, slobodno naručite par komada.
Vi ćete zadovoljni, ovo je korektor koji će odgovarati apsolutno svima, čak i starijoj koži. Ja se još jednom izvinjavam zato što ovako skačem s proizvoda na proizvod, malo korektor, pa puder, pa karmin, pa opet korektor, pa opet karmin. Nemojte da mi zamerite zato što žurim da vam snimim, a nikakav red nisam napravila, moja greška. Sad vam pričam o još jednom karminu koji sam baš koristila, a to je Plizmi od MAC-a. Lepa, prljavo-roza nijansa, odlično se ponaša na usnama, uglavnom kao i svi MAC karmini. Ovo je dugo stajao kod mene, ja ne znam kako nisam obraćala pažnju, međutim, prvi put kada sam ga nanula nekom, ja se od tada ne odvajam od njega. Nijansa je zaista prelepa. I tu je Jeffree Star, ovo je Masochist nijansa. Što se ovih karmina tiče, ako imate namjeru da se pomučite i da ih nabavite, ako imate živaca da ih čekate prvo da se pojave u prodaju, onda vam je moj savjet da budete strpljivi jer zaista vrede. Ovakvu pigmentaciju ja videla nigde nisam, što se trajnosti tiče, tu nemam šta da dodam. Ovo je dovoljno samo mrvica ovog proizvoda i vi ćete dobiti pun izgled, baš onako ciklama, jaka boja, ali sam sigurna da ću uzeti još neku nijansu, one neke neutralnije koje ću moći da koristim svaki dan i sa kojima ću moći, jel te, da šminkam. Ovo sad što držim u ruci je Beauty Blusher, ovo bi navodno trebalo da bude blender za tečno rumenilo, međutim, ja ovo koristim za korektor. I ako mene pitate, svi, da li se bavili ili ne šminkanjem, ovo je nešto što morate imati. Ja bolju stvar za razblendavanje i utapkavanje korektora videla i probala još uvek nisam. I sigurno ću uzeti još par komada jer ja sam se toliko navukla na ovo čudo malo da je to nevjerovatno. To je nevjerovatno laka i zgodna stvar. Također može da se koristi i razblendavanje pudera. Čini mi se da je kvalitet malo bolji nego što Beauty Blender originalni je nešto što ja koristim i bez čega ne mogu, ali čini mi se da je ovo malo čudo za nijansu boljih kvaliteta nego originalni Beauty Blender. Duplo je jeftiniji od originalnog Beauty Blendera. Ovo je definitivno stvar od koje se ja neću odvajati. Od kada sam ga dobila i prvi put kada sam ga probala za korektor, ja ne znam da li sam nekog našminkala, a da ovo čudo koristila nisam. Zaista fantastična stvar i jedan od boljih beauty blendera koje sam ja probala. One male zelene koje imam prosto su mi i mali i ispadni mi i nisu mi nešto praktični i što se kvaliteta tiče nije ni približno isti kvalitet kao ovaj. Međutim, ovo je savršen kvalitet, ovo je idealna tekstura za svaki beauty blender. 100 puta je korišćen, do sada je 100 puta pran, vrlo lako se pere, boja nigde ne ostaje i nije se izmenio apsolutno ni malo. Sephorina mala deličik paleta kao notes. Ovo je paleta koja je pre svega vrlo kvalitetna i boje su baš onako lepo ukombinovane. Ima i ta koja je vučena bakarno, srebrna, crna. Ova ovdje prelazna i ovo gore je bazna senka i ovo na kraju malo highlighter. Vrlo kvalitetna i vrlo pigmentovana paletica. Highlighter kako izgleda. Da ne pričam o tome da je vrlo praktična i možete je nositi svud sa sobom. Dopada mi se zato što i na vrhu ima malo ogledalce. Također se nisam ni od nje odvajala. Ono što stalno nosim u torbi jeste ova paletica i ovaj ruž balm, bez toga nisam. Ono što trenutno imam na očima jeste Sephorin Finger Eyeliner, ovaj plavi, ovo je Easy Blue, međutim, od kada sam ih dobila, jedan i drugi koristim neizmenično. Po pravilu ovaj eyeliner bi trebalo da stavite na prst i da tako nanesete. Pogotovo nećete moći ništa uraditi ako imate tanji prst. Međutim, ovo je eto, čisto samo fora. Ja vam sada pričam o proizvodu kao proizvodu. Ovo je eyeliner koji ima aplikator koji je vrlo precizan i sa ovim možete uraditi make-up look kakav hoćete. Možete izvući tanji, deblji. Možete da crtate sa ovim aplikatorom,
i sa te strane zaista veliki plus. Kada je kvalitet proizvoda u pitanju, tu također apsolutno nemam nijednu zamerku. Ovo trenutno što imam na očima je samo jednom izvučeno, nisam dodavala i pigmentacija je ludačka. Dopada mi se što je mat završnica, neće da se skuplja, neće da se razmazuje, a na kraju kada krenete da skidate šminku, vrlo lako se skida. Crni nije skroz crn, recimo kao što je Inglot eyeliner, ali je također odličan i također mi se dopada ta mat završnica. Što se mene tiče, ovo definitivno jesu favoriti jer sam se svaki dan igrala sa njima, pogotovo ovaj plavi, a ako malo pratite modne savete, onda znate da je ovog leta plavi eyeliner i plava senka in. Ja inače volim i plavu senku i plavi eyeliner, tako da se još jedna tome stvar radujem. Za kraj, međutim, ova stvar je trebala da se nađe na početku, ali kako je od početka ovaj video konfuzan, bez ikakvog reda, red je da se tako i završi. U pitanju je konjac sunđera, ovo je on iz Sephore, međutim, moja drugarica je kupila, ja mislim, Evelyn ili Balen, nisam sigurna, u DM-u i isto je dobar kvalitet. Što se tiče ovog sunđera, ja nisam verovala u tu priču da konjac sunđeri rade čuda, dok nisam probala. Još jednom se dokazalo da ništa ne pričam dok ne probam. Međutim, kada sam probala, ja sam se zaista zaljubila u ovu stvar. Ovo je nešto sa čim najbrže ja očistim svoje lice i trenutno bez njega ne mogu. O ovome pisala i za to ću vam ostaviti link ka postu, zato što sam tu malo više pričala o tim proizvodima za negu lica. Kose, tu i dalje koristim iste stvari, ništa menjala nisam. A što se ovih favorita tiče, sigurna sam da sam nešto zaboravila, ali na kraju krajeva kako sam krenula da vam spontano snimam, ovo je još i odlično ispao. Ljubim vas, neće snimati videe, neće biti tolike gužve, na kraju krajeva dan duže traje, tako da ću posle 5 ili 6 moći da sednem i da vam po dnevnom svetlu snimam video. Ljubim vas puno, prijavite se na moj kanal, ako želite da vam snimam nešto posebno, vi pišite, jer sada kada imam vremena, iskoristite to. Ćao!